rješavanju tehnologije fabrika kemijskih proizvoda. Poštovani akcionari, punomoćnici, članovi nadzornog odbora i ostala pozvana lica, dobar dan. Mi danas idemo po tačkama dnevnog reda da usvojimo praktično izveštaje vezane za rad u prethodnoj godini i te rezultate koji su evidentni takvi kakvi jesu za prošlu godinu. Ono što mi je sugerisano, pa bi iskoristio već u ovoj pozivnoj reči da objasnim situaciju vezano za naš plan rada i za ovu godinu. U sklopu Tigra AD, fabrici obuće, fabrici tehničke gume i fabrici hemijskih proizvoda gubitka, što ćemo vidjeti u izveštaju za prošlu godinu. Kao što sam rekao, prvenstveno je na prošlu godinu rast izvoza je samo u fabrici obuće nekih blizu 10%, a u junu mesecu imat ćemo porast, ako gledamo prošlu godinu koja nije bila tako sjajna, ali ogroman pomak, više od 60% više prihoda u mesecu junu. Napravili plan prodaje i kontinuirane prihode naredne tri godine.